Došao sam u Jagodinu da obavim razgovor sa Aleksandrom Konovalovim pre nego što ode na Evropske olimpijske igre. Se to tako zove? Pa, valjda se tako zove, kako sam ja čuo. Evropske igre. Evropske igre, a bit će i olimpijske igre jednog dana. Ako bude. Dobro. I gledat ćemo te. Ja sam, pazi, ja sam rekao da ti možda budeš olimpijski šampion u boksu, ali nisi dobio tu priliku. Pa, nažalost, nisam dobio priliku. Dobio sam jednu priliku na Evropskim igrama 2019. godine, gde sam učestvovao na tim Evropskim igrama. Po meni uspešno, sa desetak meča u boksu sam ostvario jedini uz Vladana Babića pobedu za našu reprezentaciju. Pobedio sam jednog od osvajača evropskih medalja iz Nemačke, koji je poreklom iz Kazahstana. Za mene to je bilo sasvim dovoljno, izgubio sam od Poljaka podeljenom odlukom sudije 4-1, što je iskreno malo diskutabilno, ali nema veze, poraz je poraz. Taj momak je takođe osvajač evropskih i svetskih medalja, učesnik olimpijade prošle godine. Dobro, ti si kao šampion Srbije dva puta, ako se ne varam, u boksu. Tako, 2018 i 2019. Da. Ipak završio amaterski bavljenje boksom. Pa dobro, tu je sad malo neka duža priča, ne bih da pričam o tome. Eto, opredelio sam se, video sam kakva situacija tad bila u boksu, video sam sve, nisam želeo da boksujem ligu iz nekog svog ličnog razloga. Zbog cele situacije koja je, što se tiče tih ligaških meča, video sam dosta i krađe nekih naših boraca, nepoštovanja boraca, tako da nisam ni želeo da boksujem ligu, i onda se tako udaljio od amaterskog boksa, što na moju veliku žalost, ja i dalje želim da učestvujem. Verovatno ću sada na državnom prvenstvu se prijaviti u nekoj kategoriji, vidjet ćemo ko je. Da. Ti varioš, ti si kruzer kategorija. Ne. Ne, kruzer u pravom smislu. Znaš, neki to kažu krstareća, i ti baš krstariš. Od 63,5 preko 67, 71, sad 75. Sad 75 učestvujem. A kaže Saška, on može i 84. Pa, 75 sam izabrao zato što u kickboksu imamo pravo samo na tri kategorije. 63,5, 75 i 86 kg učestvuju na ovim evropskim igrama u Poljskoj. Tako da, 86 je bio prevelik zalog za mene. Mada imao sam i više od 86. Imao sam i više, ali je dobro, eto, skinuo sam, spršao sam, dobro sam, sad evo, što možete i da vidite. Da. Nećemo da kažemo na koje se sad kilaže, možda nas špioniraju, pa znaš. Sad sam mogu što imamo, sinom sam imao 900 grama viška od dozvoljene kategorije, tako da je to sve normalno, 900 grama. A to je super s obzirom na to sa koliko si skidao. Smeš da kažeš javno sa koliko si? Sa 93. Vidi, 93,5, to je teška kategorija u MMA. Pa to je teška kategorija u boksu. Ba da. Super teška. Ali mislim, znaš kakvi su zveri u 93 kg, ali dobro, nisam trenirao, stvarno imao sam nekih zdravstvenih problema, spremao sam se bio za Senši organizaciju i onda imao sam nekih zdravstvenih problema, nisam mogao da učestvujem tu i hvala Bogu, sad je sve dobro, vratio sam se vežbu. Osim u svom matičnom klubu, ti treneraš i kod Zoleta Bačulova. Pa vežbam ja i u Smederevu, vežbam i u Novom Sadu, ali sada sam se pripremao... Da, Smederevo sam zaboravio, izvijem. Sada sam se pripremao za Senši u Novom Sadu. Imao sam nekih zdravstvenih problema, to sam morao da odložim. Hvala Bogu, sad je sve dobro, kao što sam rekao. Nastavio sam ovde pripreme za evropske igre, koje me očekuju za par dana. I hvala Bogu, nadam se da sam dobro spreman, bez nekih većih povreda, i to je to. Treba naglasiti da je u svakoj kategoriji po 8 najboljih, što znači po 8 boraca, što znači 8 najboljih u Evropi u ovom trenutku. Pa da, tako, slažem se sa tobom, kao što znaš, to smo pričali. Prvi nosilac je borac iz Gruzije koji me pobedio na evropskom prvenstvu, drugi nosilac sam ja, zatim Poljak i Ukrajinac. Mi ne možemo da se sastanemo pre borbe za finale. Da.
ali zato imamo izuzetno jakog protivnika, to jest u našem žigu je momak iz Finske koji je aktualni svetski prvak, amatirski. Imamo Poljaka koji je profesionalni prvak, lako profesionalni prvak sveta isto. Dakle, blago rečeno, mala bara, mnogo krokodila. Baš tako. Pa dobro, mi navijamo za naše krokodila i ti znaš da ja tebi uvek kažem, ti meni kažeš Žeks, teška je grupa, ja kažem i njima je. Pa teško je, svakako je teško, ali sad je, zato što sam i promenio disciplinu, malo je teže, full kontakt je, nije low kick, nije kao jedan, iskreno meni to više odgovara, najviše odgovara low kick što se tiče lakog takmičenja. Ali hvala Bogu, pa mogu da kažem da učestvujemo na ovim evropskim igrama, nebitno koja je disciplina, bitno je da smo učesnici istorijskog takmičenja za kickboks i za laku federaciju, a to je Evropske olimpijske igre pod organizacijom Olimpijskog komiteta. Ono što sam rekao i Saški, to kažem i za tebe isto važi, ona dobro boksuje i ti odlično boksuješ. U full kontaktu ti ne moraš praktično da baciš nogu, treba. U rundi treba da baciš 6 nogu, ali ne moraš da baciš 7. Da bi pobedio, ne moraš da baciš ni jednu nogu. Pa dobro, ali iskreno sad na posljednjem evropskom prvenstvu su baš dosta bodovali te nožne udarce. Nema veze, na primjer, nekom od mojih mečeva je bodovalo nešto što uopšte nije ni pojma, nego je samo bačena noga. Nije prošla ni čisto, ni u glavu, ni u tijelu, prošla je u boku, možda sam se ja malo i pomerio, ali mislim da to nije za bodovanje. Ali ostavit ćemo to na sudijama, mi ćemo da damo sve od sebe i da, ako Bog da, dođemo do najsjajnijeg odrečenja. Ne sumnjam to. Saška upravo to rekla, da su je tek negde u drugom ili trećem meču rekli da bilo koja noga, čak i tako je promaši, samo je važna namera i da je to bodu. Ne, oni boduju onih prvi sedam. Bitno je da bacite sedam nogu u rundi. Ali, posle toga što se tiče poena, mora da bude čist udarac. Kažem, kad se broji. Da, no, dok se broji, da prvih sedam udaraca mora da se baci. Da. Saška je imala dobar rezultat. Full kontaktu, kaže da si još navikava, kako je tvoje prilagođavanje išlo? Pa ja sam kao mali imao nekih možda 15 mečeva u full kontaktu 2007. 2008. 2009. godine, dok sam još bio junior, to jest kada je, tad sam prvi put boksao u full kontaktu. Tako da za mene to i nije nešto sad novo, ali svakako je došlo do mnogo velikih izmjena, i promjena što se tiče pravila full kontakta, tako da eto. Naprimjer, pre je bilo samo da mora stopalo, sada može i cevanicu da šutnuti, tako da, što je za nas olakšavajuća okolnost, ali opet svakako je skroz kao da je drugi sport u pitanju. Da, pa praktično jeste. Ali je dozvoljeno ono što ti voliš da radiš, to jest u kružni nožni ili u širu. Pa, hvala Bogu, pa je to sve dozvoljeno, ali na moju veliku žalost, najniži sam u svojoj grupi po jedno 10 cm svakog protivnika, tako da, eto, ako Bog da, možda i prođe neki. Pa dobro, i ovdje u klubu su dosta više momci ili ima više klubu, tebe tako da si na to nagrao. Pa slaže se sa tobom, da. Mogu samo da se vratim, na ono što si me pitao malo pre, što si pomenuo za Zoleta iz Novog Sada, za Warriors Gym, da im se zahvalim uvek na gostoprimstvu kad sam kod tamo, dočekaju me kako treba i se sparinjam i se zvime. Dobio shvatim? To je sastavni deo sporta. Šalim se. Nema tu šala, nije to šala. Ne, ja mogu da se šalim. Dobijemo svi batine, takav je sport, ali volimo. Eto, zahvalio bi se njima na podršci, mojim drugarima i Svenderevoj koji su mi pomagali isto oko priprema i sparinga, bili su ovdje također, bio sam i ja u Svenderevoj na sparing. Zahvalio bih se Gru iz Zaječara, bio sam pre par dana tamo na sparingu i kod Arka
iz Kladova, tako da eto njima bih se zahvalio ovim putem na velikoj podršci, koja mi mnogo znači. Dakle, baš si dobru podršku imao. Pa imao sam. Ja se ne sjećam da si za prethodne prvenstva imao toliko različitih sparinga. Ovaj, pa za posljednje prvenstvo sam se baš slabo, to jest manje sam se dosta pripremao nego sada za ove ruske igre, što mislim da je normalno, ovo je nešto što se jednom u 4 godine organizuje, što je prvi put u istoriji kickboksa, tako da eto, što se mene tiče, ja se nadam da sam spreman i daću sve od sebe. Ostaje mi samo da budem zdrav ako Bog da još par dana, da ne dođe do nekih povreda većih i nekih virusa, da ostanemo zdravi, čistim glavu i da ako Bog da donesemo najsjajniju medalju. A da li su upoznat s tim kako se vrednuje medalja ovim igrama? Iskreno da ti kažem, nisam. Nisam se ne raspitao. Pa nisam se... Neku medalju ćeš osvojiti. Ja Vlada, mislim zlatno, ali... Da će Bog. Tako da treba da razmišljaš i u tom. Pa i meni iskreno najbitnije da... Nije mi, mislim, bitno je, naravno, bitno je još ako država da i penziju posle ovih medalja, ako Bog da, da donesemo svi. Ja se iskreno nadam da će kickboks biti najuspešniji sport na tim igrama i da će u 3 takmičenja doneti 3 nebitno koje, ali barem bronze. Aleksandar Konovalov, Saška Krstić i Jasmina Mačić. Saška, ja mislim, dalje izgubila u finalu na Evropskom prvenstvu, tako je, dalje ona izgubila u finalu na Evropskom prvenstvu, isto imala težak žeg. Isto je prvi put učestvovalo u full contactu kao i ja, tako da eto. Ja sam gledao to tvoje finale i prvi put od kako te ja pratim, a to mi ima dosta, ti si zaista izgubio meč. Pa izgubio sam, pobedio sam sam sebe, zato što sam pre toga dosta iskidao kilograme i svašta nešto i povredio sam. U prvom meču mi je pukao palac na desnoj, to jest u drugom meču mi je pukao palac na desnoj nozi, tako da me je to malo i poremetilo i nekako nisam bio svoj u tom trećem meču. Mogu iskreno javno da kažem da sam pobeđivao na tom turniru bolje borce nego iz finala, ali sve je to sport, svakog može da pobedi. Naši gledalci već znaju koliko ti ne podnosiš poraz i ne voliš poraz. Nikako. Mislim, pa niko to je logično. Tako. Da, ali posle tog finala, ja sam gledao preko streama, nisi se sportski poneo. A ne. I normalno čestito protivniku i sve. I delovalo mi je kao da si se pomirio sa porazom, a onda si mi u razgovoru rekao da nije baš bilo tako. Pa dobro, mislim, sudije su odlučile, to svakako su bile nijanse, treća runda je jako bila loša. Malo, što se kaže, sportski, naše bokserski, onda malo nam je ušla voda u uši, ništa nisam, to jest ja nisam ni slušao i nisam, kako da kažem, nisam slušao pre svega sebe, nego sam srljio sam i išao sam samo napred, želeo sam pobedu, bez da sam razmišljao šta trebam da odradim, nego sam jednostavno samo išao napred, dečko me, momak svaka mu čast, iskontrirao me 2-3 puta tim zadnjim njegovim levim. Čisto me je pogodio, čist pojam, mene nije ništa mi uzdrmao, ništa, nisam ni osetio taj udarac, ali jednostavno pojam je moje. Izgubio sam u zadnjoj rundi baš na kraju meča je bilo oko 2-3-4 pojena razlike. A prva runda je bila engal, to negde pojam 2, drugu sam ga čak malo i nagazio, a treću sam jako loše uradio. Kada se ove evropske igre završe, ti se vraćaš u low kick. Pa da, kada se evropske igre završe, ja nastavljam svojim putem dalje. Ovo je bilo samo zbog olimpijskih igara i zato što je to sve pod olimpijskim komitetom. Prvi put u istoriji kickboksa želeo sam, imao sam da biram hoću li na ovim igrama u kickboksu, ne znam, neke azijske, tako nešto, nemoj da mi držiš za reč, ali ti znaš o čemu se radi. Daković je izborio Isto je kao World Games, gde sam učestvovao 2017. Ja sam odlučio da učestvujem, da, to jest, ako Bog da,
dao je Bog da izborim učešće na evropskim igrama i to sam odlučio, to sam uspio, sada idem oko Boga na medalju, to je to. Ti si osvojio pet puta seniorski šampion sveta, dva puta juniorski. I pet puta seniorski. To sam rekao, nisam čuo. Čuo sam. I to u tri različite, sad govorim o seniorima, pošto se senior. U tri različite kategorije, 63,5, 67 i 71, fale samo 75. Pa ne, neću ima 75 u ovom kiku, mislim da bih mogao, ali nema potrebe. Nosio sam u 71, tako da ću najverovatnije učestvovati na svetskom prvenstvu do 71 kg i ovom neću oko godina braniti titul svetskog prvenstva. Da li si ti u 71 debitovao u Bratislavi? Na evropskom šampionatu? Ne, tad sam nastupao u 67 kg. U 67 kg? Ono je bilo nevjerojatno. Ono finale, ja ne znam da li da gledam ili da fotografišem. Finale sa Poljakom. Sa Poljakom. Ono je bilo zaista izvanredno. Posmatrati iz kogod dođeš u glavu. Ja sam gledao to iz donjeg rakursa, znači kako mi je. I na tom evropskom prvenstvu sam imao isto baš dosta težak žep. Dakle, nisi bio nosio? Ne, nisam bio prvi put, sam učestvovao u toj težarskoj kategoriji, gde mi dočekao u prvom meču Andrej Kedriš, momak iz Hrvatske koji je sad boksovao u Goriju, gde je ostvario prvu pobjedu u Goriju, imamo ovim putem čestitam svaka čast. Zatim sam boksovao sa protivnikom iz Rusije, čini mi se da se zvao, to jest da se zove Ivan, ne znam u prezima, jako isto kvalitetan i dobar kickbokser, on je učestvovao na RCC turniru u Rusiji, baš je uspešan tamo u profi ringu, tako da eto. Da, dobro, sad. I Poljak u finalu. I Poljak u finalu, to je bilo. Već ima jedan tvoj video koji se zove Igra mačke miša, to sam ja nazvao kad si sa Makedoncem čini. Jeste, ja bih, da. Ali ovo je bilo igrao lava i miša. Bilo je, da. Zaista fenomenalno, mislim, kažem, stvarno bilo divota za gledati. Neke stvari su se promenile u međuvremenu, glede i saveza i stručnog štaba i tako dalje. Kako je to uticalo na tebe? Hoćeš iskra? Naravno. 2019. godine smo imali nevjerojatno dobre uslove, kao cijela reprezentacija pričamo. Imali smo čak i fizioterapeuta, imali smo nevjerojatno dobar tretman u Komilovu, gde se pripremala fudbalska reprezentacija za njihove turnire, tako da... Ne više, sad su u Staroj Pazovi, ali Okej. Pričam za 2019. godinu i po meni je ta godina bila jedna od, kako da kažem, najboljih nekih. U sećanju mi je ostalo zato što smo imali smo dosta medijske pažnje, bilo je dosta televizije, bili smo prava reprezentacija. I što se tiče meča u Bosni, nebitno ko je kad radio, ajde lupa meč pa za 5 sati opet ima meč, neko onda ode da mori, ali uglavnom smo svi bili tu, ali podržavali smo jedno drugije, što sad na ovom evropskom prvenstvu mogu da kažem da i nije bilo iskreno, svako je gledao sebe, svako je neko, mislim imali su to grupice po nekih 5-6 deseta, da kažemo takmičara, mi koji smo tu duže pa smo jedno drugi podržavali, ali treba to malo drugačije, što se mene tiče, da se radi. Dobro, to zvuči kao da je više problem do samih boraca koji su odlučili da... Pa da je problem do boraca ili do tih nekih sastanaka pre samog turnira. Mi kad smo 2019. imali smo i od predsjednika Saveza sastanak gde smo se svi složili da trebamo tu da budemo. Normalno, ako neko ima meč za par sati, ok, ako neko ima meč sutra, da treba da dođe i da podrži. Dobro.
svoje saborce i kolege iz reprezentacije, što se slažem sa time, ja sam čak svaki dan i dolazio, bez obzira da sam, ja sam skidao kilažu, skakao sam tu i ovaj navijao i bio za drugi, tako da eto. Od našeg posljednjeg razgovora ti si postao treći put. Treći. I kako je to? To je ring, to je borba neprestana. To je život. Dobio sam treće dete, ćerkicu, Viktora si upoznao, Nikola si upoznao, evo još bebica, bebica ima 6-7 mjeseci, tako da eto, danas ćeš ima da upoznaš. Sad ste da kažem, dobro, sve je borba u životu, znaš, nekom je u ringu, nekom je van ringa, nekom je pored ringa. Pa, borilački sport, boks i kickboks, je nekako ono pravo kao kad se boriš u životu. Ceo život je borba, u ringu si non stop, vežbaš, spremaš se za taj neki meč, spremaš se, skidaš kilažu, odricanja od porodice, pre svega, na primjer, ja se dosta odričam od porodice gde možda gde kad bih najviše trebao da budem sa porodicom, ja na primjer nisam, ili kad su neka slavlja, rođendan i dosta odricanja imaju i moja supruga zbog mene, tako da eto, šta bih još mogao da dodam, ceo život je borba, borimo se, ako Bog da, još malo pa penzija. I to sportska penzija, zaslužni građani. Pa vidjet ćemo šta kaže država. Pa vidi, država ako ignoriše uspehe u kom god sportu, onda je slepa, ne znam šta reći. Pa evo, ja ću sad da kažem gledacima, ne znam koliko znaju, ali da jedna Makedonija, mi smo realno sila za Makedoniju u svakom sportu, da jedna Makedonija daje, da me ne shvate Makedonci pogrešno, da me ne shvati država pogrešno, niti Makedonci, niti naša država, ali da kažem da jedna Makedonija, zato što smo mnogo bolji od njih u svim sportovima, da ona je obezbedila, da je Makedonija obezbedila penzije kickbokserima i borilačkim sportovima, da još uvek naša država nije, mislim da to nije korektno. Kickboks je jedan od najuspešnijih sportova Srbije, ne znam koliko znaš, neolimpijskih, a sada zvanično olimpijskih. Pritom da je naravno tu i vaterpolo i da su pojedinačni sportisti, sportovi takođe uspešni, ali kickboks je daleko, daleko uspešniji. Sad će neki reći, pa kickboks nije olimpijski sport. Pa mi se isto borimo kao i svaki drugi sport olimpijski, a zvanično, evo sada nastupamo pod olimpijskim komitetom. Olimpijski komitet nas vodi, dobili smo olimpijski majice, trenerke, opremu olimpijsku, tako da eto. Prepoznat je sport od strane Međunarodnog olimpijskog komiteta. Ušao u porodicu olimpijskih sportova, tada će se olimpijski igre, to ćemo vidjeti. Napomenuo sam Makedoniju zato što smo mnogo veća sila u sportu nego Makedonija. Nije samo Makedonija, Izrael ima... Izrael ima, koliko sam ja upućen, rekao mi je od predsjednika Kickboks Federacije Izraela sin da zlatnu medalju nagrađuju 50.000 eura. Tako da mislim i to nije mala stvar, plus imaju neku posle nadoknadu kada odu u penziju sportsku. Vidi, sa 50.000 kupiš tamo, otplatiš kredit, pa, da, rešiš su problema, znači zamisli pet stanova. Zamisli ja od Žeks, pet puta seniorski svjetski. Ne, oni bi ukinuli to pravilo, znači, jednom ti damo 50.000, pa iskreno, i dosta. Pa dobro. Skroman sam, eto. Država kaže da ima para, da nas sramota koliko ima para, pa evo neko taj ekipa. To sam ja rekao, ne znam. Ne, posao, pa misli država koja ima pare, ako misli da treba da odvaja sportove i sportiste, ja iskreno mislim da to ne treba da radimo, da smo svi, da je svaki sport težak na svoj način, da je svaki sportista dovoljno zaslužio da ima to neko, da kažemo, državno olimpijsko priznanje.
Mada, čujem iz mnogih sportova da su zadovoljni svojim statusom i da dobijaju novac koji im država obeća. Pa dobro, normalno, svaki koji je zvanično olimpijski sport, znamo i da boks dosta napreduje u državi, dosta se para ulaže u sport, dosta su strani boksere došli na boksu. To sam htio kažem, dosta se ulaže u strane boksere. Ali se ulaže, sad se pravi bokserski centar, koliko sam čuo i video nešto na Fejsu. Tako da, mislim, to uopšte nije mala stvar. Država je prepoznala to u boksu, kada će prepoznati u kickboksu i u drugim borilačkim sportovima koji nisu olimpijski sportovi, vidjet ćemo. A bio je plan da se napravi jedan borilački centar za sve borilačke sportove. To je bilo, trebalo je tamo negde ispod Brankovog mosta da bude... Pa možda, ja mislim da sam čuo nešto 19. 20. da su pričali, ali ne znam šta se sada desilo. Sada sam čuo da to jest i video na stranici bokserskoj, na stranici saveza, da, bokserskog saveza, da su izbacili da se gradi neki centar, da sad ne znam tačno o čemu reći. Ti si u najboljim sportskim godinama, a već si mnogo toga osvojio. Da li si u ovom periodu razmišljao možda o nekom povlačenju i ako bi bilo povlačenje, kada bi? Pa iskreno da budem i nisam razmišljao, ja sam sada napunio 29 godina, ako Bog da, da nađemo nekog dobrog menadžera za Glory ili neku jaču organizaciju u profi ringu, što je meni iskreno i želja, životna želja da kročim na taj neki, to jest na tu neku najveću scenu u profi ringu. Mislim da imam mogućnosti da sam jedan od, volim ime ili ne, jedan od najboljih kickboksera sa ovih prostora. Dodaj svih vremena. Pa neće. Dodaj svih vremena, ja ću zato što je to tako. Rezultati govore, ja kad sam 2015. godine učestvovao tada na jedan od najjačih tri turnira na svetu, to je ACB Grand Prix u kickboksu, prvi put se to organizovalo i učestvovao je inače MMA dugogodišnji u ACB-u, tako da ne znam ja koliko je, 120 mislim da su odradili, tada je bilo nekih u kickboksu desetak eventa na kojom sam ja uzao titul prvaka sveta, pobedio sam dva borca iz Čečenije i borca iz Koreje. I donao onaj predivni pojas. Da, jedan od mojih, upravo ti imamo najveće, to je najvećih trofeja, najveće titule, ta realna. Dobro. Mislim da smo sve rekli što je trebalo da se kaže. Pa ne znam, možda bih mogao da napomenem da sam pobeđivao UFC borce koji su trenutno UFC borci, one Amerikanice, ko se sećaš, 2018. da je bila Amerika, da sam njega pobedio, on je trenutno još uvek u UFC-u, sad da ja pričam da ga sam sve pobeđio, imate tamo imena, pa možete da googlate njihova imena. Naprimer, 2019. godine kad sam došao sa Evropskih olimpijskih igara, tada sam nastupao u boksu, kada sam došao, posle desetak dana sam imao profi meč u kickboksu protiv Grka, sutra nam posle našeg meča, ja sam pobedio taj meč sutra, posle naše meče su ponudili Grku za Bellator. E sad, ne znam zašto meni nisu od Grku, jesu, tu je već neko, ne znam, možda je to Božja volja ili šta znam. A možda su se plašili da ćeš im pobediti šampiona? Pa iskreno da budem, ne znam, ali eto, pozvali su momka koji je izgubio mene, on je izgubio na tom turniru. Mene nisu pozvali, ali opet o tom potom... Vidi, ako budeš zainteresovan sa Aleksom Balašićem, ćemo vam srediti negdje bez problema. I to sa mojom najavom. Nema problema, vidim da se ovo radi film, da je završen film. Snimili smo film, sad je u fazi postprodukcije. Svaka čast. Aco, hvala ti na ovom razgovoru. Naravno, ja ti želim sve najbolje.
hvala ti na gostoprimstvu koje je uvek kod Ace na vrhunskom nivou. I vraćaš se sa zlatom, to ja kažem. Ako Bog da.